u novoj epizodi. Šta si blano tako kao da u životu nisi vidio prsten od 100.000 evra? Ovde dolaze sve ljudi iz kraja, ova studentarija. Jedini nov ko je ušao u poslednje vreme je ovaj Debeljkov šef. Koji je Debeljkov šef? Neki Janko. Janko? Znači, vas nisam video, a motrim na kuću iz koje su vas izbacili. Jesi se smirio? O, cijela porodica na okupu. Baš fin. Igra sudbine. Večeras u 21. Na Prvoj.